je nešto što moramo da negujemo, da čuvamo, a upravo je na ovaj način Izađi mi na teglu sačuvalo tu jednu sjajnu tradiciju pravljenja ajvara u Srbiji. Ovde ima 25 ekipa iz raznih gradova i oni se zaista ovde divno zabavljaju, predivna je atmosfera. Neko će danas da pobedi, ali su svi pobednici koji su učestvovali. Moram isto još jednu stvar da napomenem. Mnogi od učesnika su nakon ovih takmičenja u svojim gradovima i na finalima ovde u Beogradu kasnije nastavili da se bave proizvodnjom ajvara i da ga prodaju zaista u velikim količinama. To je na neki način otvorilo jedan novi život i novu delatnost tim porodicama. I to mislim da moramo napomenuti da je to jedan veliki dobitak od ovog takmičenja i ove manifestacije, koja je zaista nešto što pokazuje koliko je naša zemlja bogata, lepa, koliko mi imamo sjajnu tradiciju, moramo da je čuvamo, da je negujemo i naravno da budemo ponosni sa onim što je zaista dobro i autentično, što samo mi imamo. Grad Beograd ima mnogo manifestacija, ali ovakve manifestacije koje su u krajnjem smislu autentične, koje pokazuju tu neku posebnost našeg naroda koju mi imamo u smislu i jela, specijaliteta, proizvodnje, pića i tako dalje, mi se trudimo da i grad Beograd kao glavni grad bude taj centar gde će se iz raznih gradova Srbije, kao što je to danas slučaj, ovde imamo 25 ekipa iz cele Srbije, od severa Vojvodine do krajnjeg juga i Kosova Metohije. Znači, na taj način se pokazuje zaista jedno bogatstvo naše zemlje i jeste pravo mesto grad Beograd da se svi ovde na kraju sliju u jednom finalu i da proglasimo najbolje. Tako da imamo niz takvih manifestacija koje imaju taj prizvuk tradicionalnog i etno, što pokazuje jedno bogatstvo. Beograd je veliki i modern grad, ali znate, kad neko dođe u naš glavni grad, vi ćete ga uvek odvesti na našu tvrđavu, na Kalemegdan, pružit ćete mu mogućnost da jede ćevape, ajvar, domaći sir, da pije domaću rakiju, naša vina. Znate, to je ono što smo mi. I mislim da i Beograd ima puno pravo da to istakne u svakom smislu.